Reč se javio narodni poslanik prof. dr Vladimir Pavićević. Povreda Poslovnika, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodine Bečiću, poštovani ministre Gašiću, poštovana gošćo iz Ministarstva, smatram da je malopre u dva navrata povređen član 112. Poslovnika Narodne skupštine. Evo da pročitam da sve bude jasno svima koji prate ovaj dijalog. Ako predsednik Narodne skupštine redovnim merama ne može da održi red na sednici, odrediće pauzu dok se ne uspostavi red. Ja smatram da su gospodin Babić i gospodin Rističević malopre upravo doprineli tome da vi ne možete da uspostavite red u ovoj Narodnoj skupštini, jer su se javljali da komentarišu po povredi Poslovnika, a onda su u svojim govorima pričali o nekim stvarima koje se ne tiču povrede Poslovnika. Podsećam vas, gospodine Bečiću, da je čitav ovaj dijalog pokrenut nakon što sam ja gospodinu Gašiću postavio 4 pitanja, od kojih se 3 pitanja tiču konkretnih članova Predloga zakona o kojem mi danas razgovaramo, a poslednje pitanje je bilo zašto je gospodin Vučić zabranio emisiju „Utisak nedelje“ i očekujem sada odgovore od gospodina